Dragi naši, evo nas u Zagrebu. Danas je 1.7. Idemo po Mališu, jučer smo se vratili sa mora. Da. Ja sam ostavio torbu u Crikvenici, termotorba, pa je ona malo produžila ljetovanje i došla je tek ko prava dama u 5 sati s drugim autobusom. Da. A tvrtke Arriva Zagreb. Sorry. Ovako, sada da mi napravimo jednu kratku recenziju. Nažalost, ove godine je bilo... Pa, moraju kratku ruku, malo iskreno žalostno. Žalostno, zašto? Neću vrijeđati nikoga, ali žalostno... Ne, ja ću lijepo reći. Evo ovako, sada malo recenziramo stvari. Prvo, Malac je napravio cirkus Čizlovića. Dobro, to je napravio, pokazao se i postoji da se nogica desila s njim. Prva stvar ovako. Osoblje apartmana Klara. Ajmo reći da gazdarica koja je trenutno vodila bila je na nekom odstojanju. Ali, pomoćnik te gazdarice, znači, je jedno popodne... Znači, tata i kćer, da budemo čisti. Da, znači, tata i kćer vode apartman i Klara. I sve u redu bilo, on dolazi po goste na kolodvor, koji ne mogu sami iz nekog razloga na taksi ili nešto. Onda dođe on, pa ajmo reći, tu je usluga dobra. Sve je bilo dobro do jednog dana popodne. Supruga mi je skočila, kad smo se vratili sa plaže, ona je bila spremna, mislim i istiširana i sve. Ja sam nju bio zamolio da mi skoči u grad po masku i po staklo. Da. Znači, kaljeno staklo. Što se je desilo? To popodne je Mali bio onako kako već vidite da je nekad i nemiran i sve, i ja njega uzmem i šećemo s dvorištem. I došla je jedna njihova poznanica, prijateljica, kod... Što god je bila, nije bitno, dobra znači, bicikl. Da. I ona ga je uzela u ruke, jer joj se Mali svidio i Malog je dezala tog, znači, od gazdarice oca, kako je bio dobro pristajalo, kako ovo, kako ono, svim i tam, kako bi bili baš ono to. Morat ćemo ići tamo na stranu Maksimira. Da. Ma u redu. I prva stvar koju je on izjavio, znači mi smo bili malo gledali iz udaljenosti. A više ste gledali na cestu kad ću ja doći nego da. Što oni radi? Znači, ne znate stati, jel da? Na zemlji. I on je u tom momentu opalio jednu jako ružne riječi da mogu, ponavljam, da mogu, ja bi malom ubio Boga. A još veća gluparija, šta se je desila, došao je, pa ajmo reći jedno 15 minuta ranije, i Mali se je penio tamo uz njihov zidić i pokazivao šta on već sam sve može. Ja sam bio uz njega i pazio na Malog, jer je podloga bila dosta hrapava da se ne razreže i nešto. I Mali je se spuštao, klečio, svašta nešto. I dođe on nama i veli, pa dajte, daj mu stavi ručnik, jel treba ručnik. Znači, frajer nam se doslovce ulizivu. Prva mi smo taj apartman, ajmo reći, sad kako su nas ti dugovi nakresali i to sve, ove godine bio možda malo iskup. I to nekako prebolimo, i ajde. Niko niš nije tražio. A najprije je bilo kopanja po krvi. E da,
veći... A preta, preta stvar... Za tjedan ili dva prije kad smo trebali krenuti. Znači, tri dana prije, to je glavni dio, se gazdarica javila da će ona nas premijesti, da, će, da dođemo ran prije, da odemo dan prije, da ovo, da ono, pa je onda se izvlačila na malo, pa ovo, pa ono. Čuj, kad ti rezerviraš apartman, onda sama kažeš odmah, sama kažeš, ja bi vama dala taj i taj apartman, tad i tad je slobodan. Da li vam paše, da li vam ne paše. Nego mi rezerviramo jednog i rezervacija stoji praktički do uplate, uplata prođe i onda mi ovo, ono, mislim, dobro, upozorila nas i na vrijeme. Ne mogu reći. Nama je tak sve jedno bilo. Ali njihovo ponašanje ove godine, i znamo da malo bole zubići, da su to užasni bolovi, da je to tako kako je. Ne znam. Mislim da bi... Dođe pa kaže, gosti su se žalili, pa čujte, ja ne bih... Pa gosti su otišli... Onda kažemo kao da ćemo mi jako treba otići, jer znamo da šta je, da je u malim pitanju tako kako je, a mene u međuvremenu i to nesretno uho boli, već više od jedan dana. Tako da ne znam šta je. Danas već doktorica pa ću vidjeti šta je sa tim uhom. Dobro, ne mogu reći, pomogla mi. Dala mi je tabletu, dala mi je sve što je mogla dati u tom trenutku. I pomogla mi, ne mogu reći. Ali ovoga... Ovo što se kasnije radi malog izdogađalo, mislim... A znaju da gdje smo bili prošle godine, dok je imao dva mjeseca. Da, mi smo praktički došli na more Krčeva u Zagrča. Da. I to ti je problem. Da. Ali, njemu je prošle, mi smo prošle godine bili praktički u posezoni. Pa je bilo sve, praktički više manje sve prašno. Pa dobro, ali gle, moraju i oni shvatiti. A šta da im dođe neka hendikepirana osoba, recimo, na more? Ja kad sam ljetovao na Kuklici, bilo ih je barem 13% takvih. Barem 13%. I šta bi sad trebalo? Oni ako vode turizam, znaju i sami da moraju primiti sve vrste gostiju. Ili se to zove inače po ovom zakonu diskriminacije. Užiš? Ali kažemo, čekaj. Dobro, ne mogu reći, rođendan nam je gazdarica organizirala jako. Ma je, lijepo je sve to. Ali kažem... Gle, sve to lijepo. Ja ne kažem, je, gazda je pozvao nas iduće godine. Sve to. Pozvali su nas iduće godine. Ali, mislim da... Ja mislim da iduće godine... Ali kažem, sad će biti od te kategorizacije, jer opet idu... Ne, ja mislim da ja više tamo... I da bude, da ću ja promijeniti. Jer ne mogu, znaš, mene je to povrijedilo da je, kužiš da je on kao gazda, kao domaćin, to nekom više tako da, priča. Da, i onda još dan prije nego što treba, dva, tri dana prije nego što trebamo za Zagreb, baš taj isti dan kad smo prije nekad smo trebali ići za Zagreb, Breza kaže da je u noći zvala susjeda, da li nas treba voziti na hitu. I sad, vi sami zaključite, neću ništa govoriti. Jednostavno. Mislim, malo mi je to lijepo, hvala toj susjedi, ali ja da je trebalo nešto, obratila bi se gazdi i gazdarici. Oba dvoje imaju vozačke, voze i vozio bi gazda i gazdarica, ali ne znam, kažem. A mi tako ne možemo nigdje ništa bez našeg pedijatra, rekli bi, aha, obratite se da dođete u Zagreb. Dobro, da, ali oni bi ti za prvu ruku pomogli. Kužiš to, ali o tome se radi. Uglavnom, danas je redoviti boljak. Da. Vježbice. Produženo je. Tako da. Dok malak se prohodam. Tako je. Ne znam, ja kažem, stvarno se trudim da svima ugodim i sve, i probavam malog smirivati,
da bude ono tip top, ali ne možeš, to je dijete, ne možeš ti nešto napraviti što je. On ima jako dosta teške zadnje vrijeme, dosta teške noćne epizode. On se usred noći ni ne probudi, a vrišti, a plaća, ne možeš ga iz sna dozvati, ja ne znam što se tu događa i to već jako dugo traje. Znam, da. Toko ne zna o čemu se radi, misli, a ko zna šta se događa. Da. Ali ne, ali mislim da ona su se ne potrebno da kući. Da treba dijete na odvesti doktoru, da treba nešto poduzeti. Ali da su bar gazde pokucali. Da su bar pokucali i došli. I pitali šta trebate na hitno ići s djetetom. Tako je mogao i umjeti u snu. Pa padi, ona meni priča kako smo mi svi tamo bili osigurani. Znači, onda vodiš brigu o gostima. Pa mali se već treću, četvrtu, drugu, treću nož dere. Znači, šta je, odite, idemo na hitno, vozimo vas za Rijeku, u bolnicu, kako se zove. Znači, kužiš, oni, znaš, to je... Mogli ste barem, barem predložiti, pa naše da prihvatimo ili ne. Mogu se, da ćete voditi, odnosno da ćete ići. Ne. Ja kažem, evo to sad ću reći u kameru, kad je gazda bio, rekao, ja da mogu, da, ja bi... Njega to jako povrijedilo i... Mene je to povrijedilo više nego da je bio potres. Znaš, ipak, pa to je malo dijete, šta, zašto ga treba proklinati? Zašto? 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 Čemu je to dijete toliko krivo? Je li to dijete krivo zato što je dijete? Ja kažem ne, sad je gotovo. Sad ja se s njima opraštam, pustit ću video van, metnut ću link na njihov pub, nek svi vide. Pa ako zašto si to dražno napravio, zato jer red se mora znati. Dijete je dijete. Ja priznajem. Ja to neću njekat, on se dera i po noći i po danu i kad god mu je puknulo u glavu, deru se. Ja to priznajem, ja to neću njekati. Ali... A kad svi viču zdravije, zdravije, ma, a šta možemo? Tako da, eto, šta drugo ljudi... Malac sad ima redovitu pretragu. Marije, jučer... Mali je jučer proslavio... Prvi rođendan. Da. Eto, tako. Službeno prvi rođendan, a mi smo na moru slavili. Ono što ste čuli da smo rekli, na moru smo ranije proslavili, jer kao... Tak je bilo dogovoreno, ali... To mi je čak malo i žalo što smo to dogovarali. Da, meni isto. Nije trebalo. Ne poklonimo čak, nisi pružio. Jebote, tamo gosti ovo, pada su. Ja sumljam, ja vidiš kako me redao brezu, kad je rekao sad ćemo se napit, kad je rekao gazda, još ja redim brezu, a sutra spavamo do 12. A ne, odmah je ona skočila. I onda mi je najbolja kad je rekla, dođite prije turista ili posla. A neće se ja više uopće dolazi. Znam što si mi rekla i mene to... Znači tak ćeš... Koja je to pitala, da li bi ga svoja sljedeće godine primila ili ne? Ne, ja ću potražiti taj apartman. Ja ću razgovarati, ja ću se predstaviti ko sam i što sam i vidjet ću. Pazite, susjede da pitate. Pa čujte, trebaju li ti roditelji da se dijete vozi na hitni? To ti je znak samo da se ne znaju brinuti. To ti je to. Oni se ne znaju brinuti o gostima. Njima je samo su novci u pitanju. Znaš. Pa ja vam mogu smanjiti cijenu. Pa dobro, možeš. Smanjila se nam. Tu ne kažem, tu nemam prigovora.
obitelji i rodine. Ha? Samo djeca od obitelji i rodine. Ja sam li vidim. Neko se vidi kao majka, neko ne. Ja mislim... Ma ono. Ja mislim da je ona karijerica. Šta? Ja mislim da ona samo kuće za karijerom. Da. I zato se i ne vidi kao majka. Tamo što radi u Australiji, tu radi. I nikad je dosta novaca. Da. Ona je meni bila najbolja, ona ide pa kaže što mliko oprosti imam posla. Ne, ona šeće po dvorištu sa mobitelom iza lijeva. Pa čekaj malo da se saberi. Dođeš na rođendan, telefoniraš. Ako si malo organizator rođendana, onda se posveti tome. A nemoj mi telefonirati, pa daj mislim ono. Ja kažem, a treba ići malo promijeniti, sad treba možda, ne znam, pogledat na Lošinu, male Lošine, on je tamo što ide preko, možda u Punatu negdje nešto naći, pa otići, pa malo tamo biti. Krk, Krk je lijep. Pa da? Ja sam bila na Krku. Pa to malo promijeniti. Joj, ne znam da li ova naša prijatelja, ali... Kad smo izgubili, ne znam, ja mislim da je ona isto iznajmljivala. Što je bila mesarica. Nek je radila. Ako sad ne znam cimu iznajmljiv. Još sad ne, više ne znam adresu, ali zapamtila sam kako se zvala, to se zvala Kornići. Gdje je ona bila. Na Krku u Kornićima da bi potražili nešto ovoga. Tamo da bi išli. Pa može. Kako kažem, ne znam kak bi mali 5 sati, dobro, možda bi do godine bilo lakše. Znaš. Pa kažem da gazda ide toliko nisko pa vrijeđa. Alo. I onda mi dođe za rođendan i sjedim i snimam i malo. I šta ja mi sad čovjek veli više? Mogu. Šta ja mi čovjek sad veli? Ne znam. Mislim ono. Ovo je vruće da nas čovjek biti. Biće manje, manje će biti. Cesta! Žao mi je! Nemoj se praviti glup. To je kako zvak. Da. Obratit ću se ja sindikatu. Biciklista, neki zvoli. Da uvedemo malo reda. Šta ćemo, hoćemo malo... I poslije guljaka do bake ovdje spao sajte. A ne znam, ili da... Da mi možemo, mi bar još jedan da postrijimo. Ha, možemo ga vratiti. Tako ćemo onda reći da ga vraćamo još danas. Da. I onda sutra dolazimo stvarno po njega, ali danas ćemo se onda uhvatiti posla. Da. Uče smo stvarno kasno došli, nismo mogli. A nismo, da. Sutra ćemo doći i tak i tak imam kod robija sutra, ujutro se to staklo postavlja. Da. Jel, ono, da. Ovdje ćemo reći. Da, tako je reci i gotovo. Eto, ljudski meni je, kažem, od srca žao što je naše ljetovanje bilo puno... Gospođe Brezo,
ove godine tako će bilo. Da, žao mi je. Eto, smo surađivali s njima i sve je bilo lijepo. Donesli smo zaključak da je gotovo s padekovanjem u njezinim apartmanima. Hvala Otcu što nam se vozio. Da, svima se lijepo. Da, svima se lijepo zahvaljujemo. Eto, to su nam pomogli kod organiziranja rođendana, to neću reći da nisu to lijepo, to stvarno ne mogu reći. Lijepo je organizaciju rođendana gazdarica napravila. Da, eto, želimo joj apartman i Klara puno sreće i uspjeha u njihovom daljem radu. Jednostavno, eto, došlo je tako da nisu nas kao izbacili, ali ono, bilo bi bolje da... Stavno je povuci po tegni gdje radi malo. Da. Pa tako sad će, da. Sad će pa na kraju. Tražit ćemo nešto drugo. Kažem, ja se onda ne čudim koja Olga koja je bila tamo da se nije vratila. Ništa se vidi bilo. Ništa, mi se to opraštamo od vas. Da, i mi se vidimo u idućem videu. Tako je. Eto, dragi naši, dobrodošli u naš novi video, eto, kao što smo rekli. Ja malca nosim, malac je malo okrenut. Da. Suprotno od videa, leđima. A dobro, bolje nego da ga peče sunce u oči. Eto, napravili smo recenziju, napravili smo jedan story na našem Instagramu, dali smo im jednostavno do znanja da smo se oprostili, a onda ćemo tamo u 10. 11. 12. mjesecu tražiti nešto drugo. Mislim da ne bi više bilo potrebe da mi kao mlada obitelj se stavljamo u tako veliki rizik. Možemo mi svašta nešto, može se gazda nama i bi dobar i sve, ali neke riječi koje je on dao, izjavio pred malim, pa nebitno je to bilo namijenjeno toj njegovoj prijateljici, susjedi, šta im već je, ili nama osobno, ali bole. Znači, ima jedan citat u Božoj zapovjedi, ne izgovori uzavući. A to tako je, tako da ono, bez ljutnje je to tako ispalo kako je ispalo. I žao mi je da je to došlo do toga, jer mi nismo ništa tako loše napravili da bi mi morali tako nešto doživjeti. A sad idemo na veselije teme. Eto, novi goljak je pred nama. Imam puno videa s mora, što je najbitnije. Vidjet ćete i maloga, kak se mali lupirao, svašta nešto. Puno smo snimali, evo u nastavku nam dolazi i kuma. Pa ćemo vidjeti, možda neki program napravimo da odemo i na zajedno svi na bazene i to sve. Danas smo kodni. Da vidimo u doktor novu doktoru koncu praksi. Jer moja smo pobaječku doktoricu. Da. Jutro si jako čistila se i jako curio. I još u lukturu. To baš je slučan. Ali ipak doktorica mora stručno vidjeti šta je. I da li se može to popraviti, mislim može se popraviti, morala bi kapi dobiti. Najvjerojatnije da ću kapi dobiti. Osim ako dalje ne nastavi vaksom. Da. Da, to je isto jedna vrsta kapi. Da. Ne znam. Samo sporije izdjelovanje, one kapičke su. Ovo isto je lijepo, one kapičke su da proti napale uvijek. Ali ja mislim da su onaki dosta kapi. Kad se na recept sami mogu. Da. Da, da. Tako da.
da bi sad došli to usko, to usko, da bi mi sad cesta nekala isko. Ja sad na sobi to neću usko. Pa da. Oho. Kaj, kašne mi? Kaže da nije mogu di... Kaže da nije mogu disat. Da moj nos bi ono što to. Aaaa, nos mi se nadal počeo odčepivati od mora. Je. Yeah. Sad je valjda tek mora počeo djelovat. Da. Pucko. Da, pucko mali. Miško mali. Jesi ti mali miško, sada ja gledam. Gledi, gledi. Ja gledam. Ja, pa ja gledam. Da. Tako, lijepa te primi. Nemoj mi više. Ko da si u šanku? Ivana, ja nisam šanku. Jesi, jesi, mama. Jedna pivica. Reci, mama, jedna pivica. Ja hoću jednu pivicu. Za dobru živicu. Ne? To ti, mama, reci. Ej, ja nisam tableta poslala. Pa nisam, recimo ja uopšte da se ne sjećam. Reci sine, ja bi jednu pivicu za dobru moju živicu. Da. Da, tako sine. Kaže sve u svemu da je dobro stalo po uči. Ajde. A gdje si malo... Šta? Po noći je dobro spava, malo je, tako sam shvatila da se probudio on ujutro, da se budio, da je plako, ali da ga je uspjela smiriti, da ga nije budila i snaj, da ga je samo uzela i malo proljuljala i da je nastavio spavati. A, dobro, da. Ali kaži da se isplati, da je postala da se isplaći dok sam mi otišla, jer da nije mogla ništa, da nas je tražio. Ja. Da, možda ne ući uskro tako, da. Možda ću ne ući uskro tako, da. Jesi ti rekla da vraćamo ili da ga vraćamo? Da, da vraćamo, da nećeš kasno dok mi se nema. Da ćemo kad sutra budete i tak i tak namiravam i će robiti. To ću ja onda robiti sama, a ja možete ti sad šta se meni tiče. Ali neću šta će doktorica reći. Ako doktorica da moramo slučiti. Ujebate ću da ti je ovo koje to zemljište. Sine, dođi. A tata slikne. Oho. Kako svi gledamo pozor. Ja gledam aute, brm brm brm, brm brm, idemo brm brm.
vidiš 30 ima na kombiju bateriju. A to je neka vala besplatno vozi. I tako. Eto ljudi, šta drugo reći, žao mi je to šta se... Nemoj sad privati, sklizu ćeš, ja. Ajde se lijepo ovako prihvati. Tako, bravo. Eto, meni je žao što se to sve dešavalo. Bilo nam je lijepo na moru. Svi smo zajedno uživali, kukali se. I eto. Mala se čak i plivo. Da, i sam koluku. Da, to ste vidjeli. I eto. Vidjet ćete i dalje sve videima sad. Za montažim novih videa donešenih i mi se nadamo da ćemo preći i ići i to je to. Kako ti je to sve? Život je jedno, život piše jedno, a drugo se dešava. Ajde. Ovo je sad već počinje. Dobro, onda ga stavi, ajde. Već počinje grijati, moraš biti u ovome... U zaštićenom prostoru, da. U zaštićenom prostoru, da. Eto nas. To nam se tenda otkolica. Da, eto nas. Na jednoj strani. Nećemo mu još previše na glavu stavljati da baš ne bude skroz zatvoren. Ali ako u međuvremenu zaspe, onda ćemo staviti ga cijelog da bude malo poleć. A moja supruga po mojem standardu vuče po gasu, a bogaće. Boga, nećemo i od toga vidjeti, mi idemo dalje za centar Voljak, nove vježbice. E, e? Da. I tako. Je li sine, jel ti to pripremaš govor za Voljak? Dalje Vaksol koristiti ili kad već imam Vaksol, kupila sam kao pomoć, da li to i dalje mogu koristiti, da ne moram sad ništa drugo mi prepisivati. Ako kaže ne, tebi trebaju antibiotske kapi, ove što se recept izdaju, ha dobro. Ha dobro, da. Ako treba, treba, ha šta ja mogu, ha. Je, mislim. Doktorica zna šta treba dati. Ali zamolit ću da mi probaju ispred uva. Možda samo trebao ispred uho da izleti ovaj čep iz uha. Da. Jer meni je uho baš začepljeno, osjetim kako je začepljeno. Je, isto. Makar, kak se zove. Jer je rekla ova da treba isprati ovaj, do jednog istopi, onda treba isprati, ali ja ne mogu sama sebi isprati uho. A da, ne znam za to postoji kuntica ili što. To mi je drugačno. Znači, je li to možeš sa vodom? Pa sa vodom, rekla sam bi sa vodom.
A kako on se čuti? Pa, znaš kako se tijelo kod doktora? Skiru kod doktora u to. Obično hodim, imaju ono... Djeti ti stavio ovako duho, ti staviš glavu, znači ti matraš te zavis koje kod istrije, koje nema ide. I sa špricom, velikom špricom imaju unutra, i to ti šprica u vodu i ili fiziološko, ne znam. Mislim da je fiziološko ispunio. I ovoga... I obično to vlaka voda. Da. Nisu par puta ispirane, nije često trebalo da se ispire ruho. Ali sad nek da. Vidi doktorica ovo i gotovo. A pitanje je šta je bilo, kužiš. Šta je dao? Ja sam možda sebi zajebala ruho sa ovom. Što sa ovim... Šta je domaći? Za domaće govorim nazad. A ne mora biti, to ti samo malo poboljšalo, da ti se razgovaro. A ne mora biti, da. A to je do sad, ako je i nešto bilo, to je do sad isteknula. Da. Aha. Da. Pripremamo se. Ovo počinimo od uvijeka. Da. Počinjemo. Nije. Gdje se stavite? Kaj radi? Nije. Ništa, gdje se sarobica. A, sarobica. Aha. Dobro. Kad ne želiš kapu imati, onda moraš biti u policiji. Ljube, ali ti meni vidiš. Sorry. Ja tebe gledam uporno i ti vidiš iz kada. Ako hoćeš mi napravi, ja ću biti sam sa sebi. Pa da vidiš kak si ti legla, Bog te, samo kad nisi jaukala. Tak da ono. Samo što nisi jaukala. Trajno se punjaš pri hektami, ali je valjda crvena baterija. Pa, tako je to. Ne znam kaj biti čovjek. Tako sve više rekao. Čekaj, stavim ovo. Uvijek i sekundica. Evo nas ljudi nazad. Krećemo. Sad krećemo, da evo. Eto ga. Sad krećemo dalje. Idemo prema centru Goljaku. I to je. Ništa radi ili što pa ne. Ja ću prosit da ne bi izluđeno nešto, pa i ti niže prođe.
počelo, je. Ну, да, вообще, конечно. Так, чувствую, страшно, куда? Да. Куда все будет? Да, да. Куда все будет? Не-не. Мачу. Такой капка. Мачу. Нет, только я и хочу. Возьми ее. Так. Ставься, а, Ивене. Ей, Ивене. Хайде малу мод отклипа да видимо шта. Шта ради, ние ми јасно шта. Вади се, вади се. Онда, ајде диже. Чело је опет. Да. Не можемо го ми ставити у колице доку он не заспе. Da. A to se obično dogodi pred godakom. Pa dobro, malo je bio u kolicu. Pa je. Tako da sam ja uspjela odmoriti ruke. Da. Mala pauza. Ali kažem, večera u busu od Crkvenice do ovoga. Е, баш био оно. Баш је био оно. Важно кај је, баш. Јако ноће. Да, сине. Исто као буде, а колици нам bilo bolje. Jer imaš tentu na glavu, tentu te možeš biti do crta na koncu toga. Da. Ti si mali u točku, pa neće biti tu. Tako je. Koja te štita. A mi imamo još dosta dugo do naše pozornište. Šta je bilo? Ništa dobro. Vraćam se nadu. Pustiš glasove opet. Je, je. Pušti glasove, da. Tako to, da. Istina. Oh my god. Pa ovdje se pravimo i to radi. Se sve živo raskopali. Kako ti, Ivane, kažeš? Ti si jučer putnicima u Arivi pokazao kak se pjeva. A, Bože moj, to neko mora.
Da, Ivane, ako mama nosi, onda moraš... Ne možeš mi tako objesiti, Ivane. Tako si težak, još dok tako objesiš. A lijepo se primi, Ivane, pa znaš šta lijepo primit, zašto sad to radiš? Pa ne znam. Sve što se primi oko vrata, Ivane. Moraš biti osiguran. O, šta mi je teško. Uf, bona, uf. Moram, kako ti jesi spavati? Da. To je jako težak posao. Je. A moramo dizat. Jeste. Jako težak, to je. To iscrpi čovjeka u režu, mater. To toliko iscrpi čovjeka da je to... Nevjerojatno. Da. Jeli ga ne? Nemoj bez veze plakati. Baka ti sve radi da te bude super. I dobro kod nje nemaš plakati. Sutra tata dođe po tebe i sa tatom kod je robio da mi stavima ovaj kaljim. Znaš. A da... Da, ja sam danas. Ne danas. A onda još samo bude imala... Ajde, idemo napraviti novo, pa će se otvoriti drugo bolovanje. Šta? Pa napravimo drugo i ti da trudniš, evo ti napiše čuvanje trudnoće. Kaj? I čuvanje trudnoće. Ja. Onda znaš da nema nošenja Ivana, nema ništa. Pa dobro, kolica valjda možeš gurat. Kolica mogu gurat. Varno kilometra poda. Da nam može barem koliko toliko razumjeti pomoć. Donesi prajinu, donesi maramicu, bilo šta. Ali ovoga, da nam bar koliko toliko može pomoć pri pomoć. Ne može ovoga... Baka neće imat snage za još jedna djeca. Odgoj to... Eto imam malo babu. Malu babu imam. Da. Moći će mi... Možda donijest ono dovesti, napravo dovesti. Ono da ga vidi i to, ali... Malu babu. Ja ne čula, mislim. Nije čula. Nije više da će moći. Da. Ivane, reci ljudima, zdravo. Bo. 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 Bo ja. Ja se nosim. Bo. Ajde, ljudi, baš je nekako maramica, ali nije ga u budu. Dobro ide.
Dobro, budemo kupili što. Budemo kupili gošli. A je stvarno da može rano jutro migracije hladi već nova toplina, dobro rekli se danas je 3 stupnja manje, ali ne znam što reći. Ali opet kako god da gledaš, vruće je. Vruće je kako god. Dobro, meni te pala. Da. Ivan, ne voziš se u automobilu. Drži se, čvrsto. Tak je. Nemoj sad uštati. Mama je McLaren. Pa da, idu. Je. Yeah. Ne. Mama je McLaren. Jeo je i gris i sve, mislim da neće biti gladan. Dobro. To je u redu, a kažemo, ako bude gladan, ima bebi izi. 180 je tvoje osačko sati sad. Oho, dobro. I još moje malo noć je ostalo. Kaži da mu je 180 sati, da mu je ostalo jako puno. Pa dobro. Pa toliko, toliko i mi radimo. Da, sam ti novim. Da. A to što ti nakon? Toliko mi radimo. Pa dobro. Ja kažem, ne znam, to je tak sve nešto ono delikatno, da je to. Danas trebamo raspremiti te stvari, to malo počistiti, urediti. I onda bi trebali krajem tjedna kod bake uzeti ono auto sjedalicu. Ja nikad ne znam šta će ti da trebati. To nikad ne znaš. Tako da ono to uzeti i gotovo. Godine dana i jedan dan. Da. Godine dana i jedan dan, da. Ja sam veliki dečko. Veći.
Pa nego što? Samo još treba da prohodaju ove male nogice. E, onda će biti veselina. I ove male jedine da progovorim. Stop! Kako se snima da to je kanal, a? Brm brm goljak, goljak zove Ivana. Da. Eto Ivane, idemo polako. Ajde, lijepo se Ivane pini. Eto. 9:13. Dobro, stižemo. A to se mora cako malo namještati jednu satku. A čuj, moraš. Da. A malo mu je vruće. A haljina je klizava. Po haljini klizi. Neki materijal. Da, neki materijal koji nije toliko klizav. Znaš. Tako da. Hoćeš ići tu na Zagrebačku? Ili... Ili... Onda ćemo tu stati na... Na Zagrebačku pa... Ne smijemo mi vremena, sad je 9:05. Imaš sat i po vremenu. A da, zihar. Ne, pa neću tako stati, samo da vidim što napravio osim što zvolim. A šta ako je? Vidim da ti kako on nije. Čekaj, i on je stavio. Ako je, onda molim. Evo kako. Onda bolje da kad se tamo sve napraviš, odmah. Maramice uzmeš. Da, da. Tu imam dovoljno Zagrebačku, pa ćemo tamo stati, ja ću stati u hlada, a vi odite ovdje pretično, to je to. Umara mi šećera, malo je bebi večera. Je, je, je.
je daleko, pa bi vam nekako to vruće, reži vam iz kuće. Tako je. Ne znam kako je to zbrojalica, ali dobro. A nekako je. Vidimo kroz ovaj prolaz, da. Lekko znam, tu me iz skele. Ten, ten, tini, sama rakatini, sama rakatini. Tako bi ja bavio mi se. Ekstra stru, papa peček. Dobro bi. Idete vas dvoje. Ha? Idete vas dvoje. Idemo. Dobro. Vratimo u stopu, reći tata. Ja. Pratite, morate me pratiti u stopu. Piš palca. 20 minuta i vidimo se. Tata peči kruh je fini, neće onaj drugi dio jer je malo prosto. Da, malo je prosti. Eto ljudi, sunce tuče. Inge, inge raja, došao ti kapaja. Niste ljudi ki, ja stavim tu lad. Daj mi pelenu jednu, mislim da je dolje, maramice, idemo Ivane vidjeti kaj si napravio. Ljudi, vidimo se. Evo ljudi, nastavljamo dalje, u gradskom WC-u nema nikoga, znači onaj prostor gdje je namijenjen za mlade roditelje sa djecom ili bebama, nema on je pod ključem i ne može se bez čistačice otvoriti, a čistačice nema. Tako je. I ovim putem apeliram na grad. Znam da se godišnji, znam da je sve. Ali i neko. Za turisti i trebali bi imati. Da. Bar jednu čistačicu. Jeste. Makar znam da je ta čistačica možda čak čisti i na dosu gore. Sve je i sve. I znam da ima puno posla, pogotovo sad ako sve kolegice otišle. Više manje na godišnji, da je jedna svijet, da ne može se stići. To ali priznajem, ali ovo se ne smije. Tako je. Podržavam se u prvu cijelosti. Zato se tako može biti i loše, može i proljev imati. A mi nemamo do prostora. Do WC-a. Da. Ništa, ja od ove godine tražim novi apartman. Šta je bilo sad ova poruka? Ma, neka fanovka se bila javila da kada je bilo sa tatom od Gazarice, da kada se to ponašao, da to nije u redu, da kada ja to znam. Da se treba u ljubav, a treba se. Ne, kada su 10 nekog centra. To je tak. To je to. A šta možeš, takvi su ljudi, i to ti ono kad ja kažem ne treba više nikome niš pričati. Što ljudi manje znaju, ali to što kažeš na YouTube, onda znaš od kudi informacija protekla i gotovo. I to ti je to, jel ti? Ne znam. To je tako te i gotovo. Ja bi mu rekao da smo mi nekakav rod ili nešto. To je to.
ima kod ovog Cidića. Ovaj Cidić, znaš da on ima. Cidić, što svira. Prv. Ne znam šta bi ti rekao. Ali dobro, neću sad njemu stavno. Gotova je priča, zatvorili smo i gotovo. Nas će... Hvala za organizaciju Rođendana. Da, za sve im hvala. Sve od početka, ali ovo kako su se... A znam da je gostino, da dođu se gosti otvoriti sve skupa. A kaj bi ja se trebalo da šamarati? Kaj bi ja trebalo da šamarati djeti, šta? Kako? Da. Šta bi trebao šamara djeti, šta? Mislim, gosti malo se. I roditelji s malim djetetom imaju pravo na nekakav odmor i uživanci. Ko je mene kaj je pitao kako je mene, gdje sam bio tik do njega. A to kada se znaš. Znam ljube. Gosti nama obrati. Pa mogli su. Čujte, pa danas učinu nije ništa. Ja ne znam koji su to gosti bili. Ma neka budu leti. To su, ja mislim... Mislim da je to neizmislio. Samo da svi je krivi sami sebe. Ma je to moguće? Da su došli ovo gore filmirati. Hvalim dragom Bogu. Da je to neko vidio. Da, ne, da moraš stajati pored dok vidi. Držati. Već ko prošao. Pa glasa mi se čini je flosko. Ne. Ona je... Ne, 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 ovaj kako se zove. Danas je... Postaturo za... Valentinovo u Franku. Kako se zove? Mislim se možda nije blokiran. Ona je šef, ona je kuhar, kako se zvao? Ajme... Kupaj, čega? Ide Franka, kad smo bili sami na Valentinovo, kak se zva ono i... Ha? Ha? Da, Janković. Janković, Janković. Da. On je sad prošao pored nas. Marta Janković, da, da. Šta je glasan, pa njega se čuje do Jarunovića. Kada se čuje do Jaruna. Počela se služenje. Sad sandale imaš? Sad još samo do 9. mjeseca paziti vrijeme kako će biti. Da možemo kupiti robu za vjenčanje. Je, je. I to je to, da.
skida se divoja. Kad neće sjediti u kolicima, šta da mi znaš? No, neće da sjediti. Kad neće. Pa ni čudo što ti izgovorio. Da. To se više pokaza u lica, zato što ne miš biti u kolicima. Da. Da moraš biti da ti zaštiti za glavu imaš. Da, kad neće. Kad neće, to mi je što. A kako neće mi? Da. A duže ni jaj, pa on gleda po nama. Ako ne vidi nama kako, zašto bi on morao nositi? Pa istinu, da. Jete kada rodim, da mi gledi. Ti meni nešto kažete da moram, a vidi nositi. Da, istinu, istinu. Pa sad ćemo mi do goljaka. Toga zamarat. Kad je mali dobro, ja sam dobro. Kad je mali loše, ja sam loše. I to ti je to. Ali ono, mene baš ono... I onda ne možeš ništa, ja bi stalim se, da ga zavaljam, da ga nosim, da ga ovo, da ga ono, a uho boli ti vrat. Ne možeš ništa. Prvo da ti da, da tapir je posljedno svoje djelovanje, trebaš mirovati, a mirovati ne možeš. Ovo je, mislim, šte kapi. Da. Pa može mi. Želiš stajati sjedečki, ležečki, stojički. Nije bitno kako. Da. I piše da ne istječe iz ruka. To je da. On je sad djelio do hoda. Sve isteklo kroz
ono preko noći, sad jem. Pa to je dobro, to je super. A dok se smiriš, onda počne. Ja mislim da kad ti goniš, one se mučkaju. Da, i onda ne može napraviti to što bi trebalo. A dok se smiriš i sjedneš, onda ti kapi počnu djelovati. Da. I počnu, baš čuješ kako počne ono, vriju ti uvijek. Da. Da. Možda su kapi napravljene tako da su kao želatina dok se ti hodaš, a onda da se opuste kad sjediš. Da. Može i to biti. Nije, nego kad ih malo zagriješ. Da. Ali znaš šta, ti bi trebala povremeno i očistit uši. Ono, svaka 2-3 mjeseca ja se to očistim, ono, na mjesečnoj bazi. Znači, kad ti imaš znoj i sve ti se to sabere u jednu. I onda je to velik, jako velik problem. Ma ne, trebala bi ja svaka 3-4 mjeseca otići kod ovoga. Šta je se bilo? Kod doktorice? Ja kad sam s tebe biti, pa ti to pomoći ili to ne možeš sam, jer si moraš točno na ispravan način u uho uštrtiti vodu, da ti ne bi otišao. Pa vidiš, ja kad sam bio u Makarskoj, to sve, meni se da... Da, ali ovo nije začepljen uho, ovo nije voda ušla, ovo je baš upala uho od djeta. Aha. Ovo je baš upala uho, ovo nije. Ovo nije začepljeno uho od vode ili od rečeg, jer meni je normalno uvijek voda izlazila iz uha. I nije mi uho nikad začepljeno bilo. A meni je već sad više od 5 dana začepljeno uho. Da. E, možeš ti ispod, gospođa. Još nikom nije to Ma, gospođo, Zagreb je veliko gradilište. Da. Nas bi trebalo iseliti, zatvoriti i nekto. Da, mi idemo sad. Da. Tako je. I mi sad skrećemo desno. Da smo ranije krenuli, pa smo išli pješki s Malcem. Evo, skrenuli smo da ljudi su moji dragi. I to je to. Sada ćemo učiniti dosta pohladnić. I to je dobro. Sad smo jedno vrijeme po sutru cumpali. Sad ćemo tu, ja mislim, jedno vrijeme pohladnić. E, dao Bog. Jer ja više ne mogu. Ljuljalo malo. Ljuljalica mala. Čekaj. Treba bi ja vidjeti onaj apart. Opla. Ovako ćemo te okrenuti sad malo. Ja bi treba vidjeti u Cipenici onu kuću, kako se na apartman zove. To je ogromno, jasno, moramo ušao. I, nadat onu gazdaricu i vidjeti.
ovdje. A breza se tako drži, ko opičeno. Trebali smo je baš podjebati i pitati kako se zove gozdarica. A? Da ime i prezime. Da. Da su nas neki ljudi pitali. Ma neću ja znam što je meni rekla i kažu nema više smisla. Bolje da ona meni rekla čiti, nemojte se ljutiti. Ali a... on je zadnji ljekar, da. Od nas. Uvijek kažete se drugoga. Da. Ona jedina kada je skočila, to je skočila, ja bi mogla izgubiti biznis. A pazi, žena koja... koja nam nije gazdarica, ona ide, shvati. Pa vidi da se breza ne brine o svojim gostima. Kako bi trebala? Da. Ona je od našeg rođendana, ja ne kažem, donesla je balone, torti, sve, ali ona je to više da malo, da malo se pozdravi sa ovim Slovencima. Ne znam ona gospođa kada je bila, da li i ona odlazila, a pretpostavljam je, jer smo se mi svi našli kod Kanti, ono. Ne, ne znam, jednostavno ne znam. Ja ne znam kako oni to vode biznis. A stari je počeo tako rasjerivati gosta, onda ga frije. I kaj on misli, da ću mi ja tu do godine doći, kak je on malo proklinio. E, ne. Znači, neće stalno vraćati to, ali peći, to boli, to, da je meni rekao, ja bih rekao u redu. Ali, služiš, vidiš djete tu reći koja nije mi počela pravilno živjeti, kaj je ovisno o mami i tati. I onda tako nešto. On je to, kak je rekla, on je to plebno bez veze, već sam ga nema više puta upozorila. To nema veze. Neko je na njega upozorava. Da pazi što priča. Neko je na njega plebne kokoče. Ali ja ću se plebnuti po njedinom formu. To on to tako rekao, nemojte si te uzimati srcu. Ne. To on više već puta... Samo neko ona to sebi ne uzima. Neću ja ništa. Bog je jedan. Bog je jedan, nema više. Evo, kako je sad cijelim putem ja mi gledao? A nije spavao uopće cijelim putem. Evo, gled. Da. Vene. Vene. Vau, vau. Vau, vau, buzul. Ne. Oho, pa ja se prevarila. Meni je to pomorski curi u to. A ne znam, mogla ti otići u servis. Pa ulje ti curi po. Ulje, ulje. Kapi dijelovi i bez dijelovanja. Da. Odnosno sprej. Dijelovi i bez dijelovanja. Je. Da, nama je trebalo od trga do tu 22 minuta. O, super. Ću morati sad uvjeti po papire. Nemam baš ni jedne papire na te maranice. Baš ni jedne. Čekaj, onda mi samo daj ovo. Aj, kjarcu. Maramicu. To jest, da ne bacamo. Eto ga. Ljudi, ako vidite da se brišem uho, to je zato što mi se uho čisti. Da. I to je dosta glavo.
lijepo to čisti ovoga. Uh-huh. Serum. Je, je. A valjda je debeli čep. Pa ne može, nego mora slijevite, da. Da, da. Da, da. Mora polako, da. Opla. Ivane. Ma kući si ti zagledao? Ma kući si ti zagledao? Ma čeo? Ma čeo? Ma... Jučer u 7.59.52 sina učio. Je, večer, je. Godinu dana. Jes, ja. Ajde, a gdje ste vas dva? Ja vas ne vidim u špilju. Tu smo. Mama, kje ti to pričaš s tom? Što ti to blebećeš? Mala nogica. Zdravo. Evo, sine, kupi tati jednu kivicu. Da. Ajde, sine, kupi tati jednu pivicu za živicu. Da, da, pivica za živicu. Eto. Ne znam. Ej, ne kunjaj. Mali, ne kunjaj. Kaj radi? Sad ću ti vježbe još, mama, pođeti. Nemoj mi kunjat sad, nemoj mi spavat sad. Nisam ti joj cijelim putem spavat sad. Sad ću ti ja reći koliko je sati. Sati je 10 do 10. Dobro. Deset do deset. Ja imam teretanu i bez teretanu. Da. Ja 10 kg u benču dignem. Zi, kak su krenula, ti ćeš te sve auto početi da na ovo pačke. Ono, ja neću, ajde. Ovaj je, ćeš metnut pod pazu. Ti rok. A daj. A da. Baš. Nasićeš ga ko bebe. Pa da. Da vidiš. Ne znam. Da, da. Aha, ovo se neke urušava. Aha, sad da se zna na kojim principu dijelim kapu. Na kojem? One se osuše dok su na hladu, a dok su ovoga, dok smo na kapljeni na suncu, onda sunce dijeluje i onda radi. Da. Ništa, to nije ništa. Vjerojatno si samo popiški. Je, je. Sad ćemo početi kad odeći kući autobus. I onda ćemo proći. Ajde jedna fotka dok on... Tako. Hvala striče kao autobus za fotografiju. Ajmo na stroje, idemo. Fiskultur. Yes. Idemo. Vježbanje. U 8 je pojao mlijeko, baka je rekla. Dobro, 9, 10. 11. Da. Sad ćemo biti skrijeni. Ako će htjeti.
Aha, dobro, neće mu ja da. Ništa ne plaće, ništa, znači nije gladan. Idemo prije ovih vojnika zelenih. Jeste. Eto nas ljudi na Goljaku. Da. Da ponovimo, jučer smo se vratili iz Crikvenice. I to zadnji put. To majstor, tako je. Zadnji put smo ljetovali u apartmanima Klara. Eto. Viša sila, nepoštovanje gostiju i proklinjanje. A mi se tada vidimo šta će biti s apartmanima. Ivane, nemoj se gledati tako raditi. Eto ga, mi smo na Goljaku, nove vježbe su, će biti u tijeku i mi se vidimo. Uff. Jo. Ajme majko. Gdje je moj žiri? Dobar dan. Ajde jedna fotka pri izlasku. Da svi vide da je cijela garda ovdje. Evo još jedna. Ajmo gardo, krećemo. Dragi, znači evo nas u završnim dijelovima našeg današnjeg dana. Jel' draga, jel' ja s tobom pem doktoru danas ili... Da, ideš. Joj, teta, koji ti auto voziš, majko. Kako se ti voziš? Kaže, opet je gužo ono. Da. Sad bi nas... Evo tvoj ljubimca. Pa gle, ovaj je ljepši od onoga, ali ono je smiče. Makar i meni ovaj zeleni ljubimac, vidimo. Tako gle, on vozi. Kažu da su ti auti jako izdržljivi. Eto, ljudeki. Šta drugo reći, ko malo se mi mićemo sa mrtve točki. Čekaj da ga da u tetu pustim, ako već izlazi. Odi tu. A, nećeš, šta ja ti radim. Eto, pomalo učimo sina hodati. Malo se Ivan opet po svom dijelu. Oh, naši dragi kolijajci mi. Eto, sad će moja draga s desne strane. E da. Ode tu s desne strane. Pa ide samo malo. E, tako. Kao što sam rekao, kao što sam rekao, mali počinje pomalo hodati. Puno treba vježbe. I to je to. I na kraju fizioterapeut i doktor, fizijatar odlučuju kad prestaju vježbe. Da. Ako pravilno prohoda, onda više vježbe neće trebati. Da. Ako nepravilno prohoda, onda će još trebati vježbe. Da. I to je to. Tako da. Onda ćete vidjeti još jedan video. Idem kod doktora. Jeste. Dan. Popodne. Jeste. A onda će moja draga pomalo, nema se kaj puno raspakiravat. Samo razvrstat veš koji se da još iskoristit, koji ne treba baciti u mašinu. I to je to, ja ću pomalo štelat videe, vidjeti smo šta smo.
zakopano. Aha. Tako da. Eto. Ohoho. Šta je? Pobježe. Pobježe, pobježe. Šta je? Čekaj, Ivane, neću te ostaviti u kolicima. Samo mi se ovako kreni. Ej. A šta je? Čekaj, ovako mi se okreni. A bodi mu se, ovaj, odijelo mu se otkopčalo. Čekaj. Viki je pobjegla da vidim. Koji si gub otkopčao? A, središnji. Dobro. Evo, sad ćemo mi to. Središnji i krajnji. Bene, così, così deve essere. Così deve essere. Evo, da samo malo, Ivane. Sad ćemo. Što se digao. Ne. Lakše mogu raditi, samo zašto ne mogu zakopati. Ivane, nemoj mi se izmicati. Ajde, slušaj, mamu. Tako, ajde. Ajde. Idemo se nositi. Da. Samo se odmah ti popravlja odjeću. Da. Eto, i tako. To ti baš pelina ne vidi po cesti. To je baš nepristojno. Nije. Makar si mali i sve skupa, ali ne možeš baš pelina po cesti da ti se vidi. To je upravo tako kako moja žena kaže, tak mora da se bude. A sutra ćete vidjeti vlog, sutra idemo kod mog prijatelja da vidimo sunce zakon, šta je što sam ja dofuro iz Crikvenice. Pa ćemo ga postaviti, a onda bi trebala i kuma doći za kojih dva vikenda, vikend tamo 19.7. Kad odlazi na godišnji odmor. Oho, nazdravlje, nazdravlje. I tako mi snimamo i daljne serijale Centar Goljak vježbice i iznosit ćemo vam sve, gdje i šta i kako, i to je to. Tako da vam, zaboravio sam reći da se svima zahvaljujemo ujedno i na ljetovanju u Crikvenici i svima koji su radili nekakvu suradnju, Eko Taksi Zagreb, Arriva busu i to je to. Mama koja je tu i tamo malo pomogla i uletila i eto. A do godine ćemo vidjeti kam ćemo ići i da li ćemo ići na more, jer nam je mali napravio kašu, a bože moj. Tako da, eto. Tako je, kako je, tri. No, mi smo došli i napravili cirkus. I sad on stalno se bi se nosio i zato te ispade u spavanju ima. Mislim da je ono što je tvoja doktorica rekla, to rekla točno dijagnozu, nema nikakvih problema. Nema, mi smo napravili od njega velikog invalida i stalno smo ga nosakali i svega i... Joj, ne možeš smiriti, pa nosit ćemo ga. Da. Joj, ne možeš smiriti, pa nosit ćemo ga. Pa da, pa to ti je to. I sad neće više ni u kolicima. Da. I sad šta s kolicima? A njega ne možeš više, on je svaki dan veći i veći i teži i teži. I ne možeš djeta od 15 kila nositi na rukama, vidi? Da. Dobro, on sad još nema 15 kila. Da se razumimo, da ne bi se neko mislio. Da dezinformacije širim, ali danas sutra kad bude 15 kila, pa di ćeš ti njega nositi? Da, istina, i to što kažeš. Pa već za 3-4 godine ga nećeš moći nositi, već ćemo biti mi blizu 40. Da. Ma nije stvar u godinama, nek je stvar u tome što on treba hodat.
A najbolje bi bilo da mu kupimo onakav onaj trocitu. Da. To bi... Da, to bi bilo najbolje. A vidiš šta kažeš ženska, to je vrlo, dobro, dobro. Da, to su, tu jesu nekakve relativne cijene i to sve. To je to tamo. U baby centru naručiti gotovo. Da. Istina, istina. Sad sam ja pokretni krevet, ili ormar, ili nešto. Sad nek se drži za mene, nek vježba hodam. Za noge. Makar ona krevet radi, trebalo bi ga držati se za ruku i pomalo. A ja sam ga htjela držati, ona kaže ne. Ne za ruke pustite da se primi za vaše noge, ali ne za haljinu. Znači ja bi trebala imati ili one bermude traper, da je čvrsti materijal, da nije ovaj klizavi. Ili ako su hlače, kratke hlače, da se može za noge baš primiti i da tak može hodati. Ja se mičem korak po korak, natraške, natraške, a on ide pa za mene. Pa to mogu i ja. Eto, jedan kratke hlače. Da, imaš i čvrste kratke hlače, on ti se može tu za bedra priviti. A meni se nije mogo jer haljinu imam na sebi. Eto, onda ću ja vježbat s njim. Da, hodanje. Ove ostale vježbe ću ja vježbat, a ti onda samo hodanje priviti. Tako da ja ne dam i ove ostale. Pa možeš. Pa dobro. Većeš me ne sposobiti nož, ajde. Pa ne, joj, daj mi. Onda ja lijepo mi budi skrbnik i super. Ja neću o ničem morati odlučivati. Lijepo ti radiš u mjestu mene. Kaj? Kad ću pišat, kad ću kakat, kad ću... Jes, kad ću ovo. Ne, daj, pa... Ja bi volio da ti moj skrbnik. Ja jedan jogurt i malo... Daj šu. Da. Ja od mog ljubimca. Nije, nije. Vidi mog ljubimca, vidi ga. Vidi ga, ko teretnjak. Ko tenk, bok te. Ko tenk izgleda. Tako da on. Šta je bilo? Mislim da je već začorio, gled. Ako malo, da. Tamo će ti stati uz brijeg lad, pa ćemo ga smontirat. Tu i dobro, spustit mu ovo, dobro. Evo ga, tu ga sad smontiraj.
izgubio, zato je počeo plakat, sad pred kraj vježbanja. Da, da. Eto, ljude, ti nastavljamo dalje. On je umoran i onda... Onda svi. Da. To je to. Nakon je kodak po ovome... Postrunjač. Postrunjač, da. Znaš, ono je meni malo ono, idemo tu po vadu. Ono je meni toliko pametno da ja, da bi ja najrađe se opalio smijati. Pa zbavljamo, dajte ovo, dajte ono. Pa jebate kaj mi živimo. Koja smo mi milijarderi. Pa kad mi još bude rekla, za igrački ton čere zrtiško, bez uvjera. Ja da imam malo više para, ja bih ga da u ovo krivo. A ne bi se vježbali na ovu. Znači, tek za dva tjedna je bilo bolje. No dobro, i to je bolje. Tak da on... Kažem, ne znam što... Ne znam što reći, kaj reći, ali... Kako ti je to? To ti je ono, brigo moja preći na drugo. Znači... Onda neko... Samo što mi nije rekla, to mi ne znam, to mora to, mora to, mora to. Tako da u nekim stvarima je to to. Znači, što je... To je tak, kak je. Ne znam što će mi piše. Nam to sve rekao. Prije nego što je krenuo na vježbanje. Da. Da, tako nešto je neće prije. Kad neće, kad se den, sada ja snimam. A ova dolje samo čeka kako će prijava složiti. Sam vježba. A sam, pa da. Ali još, aha. Da. I možda nekaj, da trebalo bi da sad se podiže, trebalo bi ga neko gledati i onda ispravljati. Mora pravilno iskorak za tada. Nešto rekao da sad djetko odpizira da. Ona kaže ona i doktor kaže Luciju. Kao dobro je onda? Ja doktora nikad nisam vidio. Gore da je bio pogledat malo kako vježba. Pa vidiš da onda radi, onda da mene pusti, da ja malo s njim ovaj, onu jednu, kaj sam, mislim da mene, da je pokazala, da sam da mene osponio. Ajmo radi crnci. A ste se stali u tri čoške.
znam, ja kažem, ne znam šta. Ne znam. Sve tako nešto. I onda ovaj gazda na dole misli da je min do njegove zajebanci. Da, ovo... Ali kažem, budu me te riješi. To bi mi je vrlo rado. To ću ja riješiti. Da vidiš kako to bude sve riješeno, pa će onda biti veselini. Ne znam, možda je njega malo još prošeto do bake i... Znaš... Pa da. Tako da... Ručak imamo gore, riješen. Šta bilo? Po doktori se znaš da će čekati bar 4 sata. To ne minimo, ako nije čovjek. Ali ja se za ovo sad ne mogu naručivati, a meni je ovo hitno. Ja moram doktorici ovako baviti gotovo. Da, čekaj. Čekaj, sesti prije put dok izađe, da ima upala uha, da smo bili na moru, da me bura ispuhala i da ima upala uha i gotovo. Da. Došao doma, da nisam mogla prije doći. I gotovo. Ma kažem ti, možda je trebalo otići ono kad je on počeo vrijeđati i gotovo. Kad je on rekao... Možda je iako malo je upropašten godišnji bio izbog toga, ovo je upale. Ne, nije, drugo je ovo, a drugo je vrijeđenje. Vrijeđenje, ali mislim da je bila pametna kad je mene ono jako bolilo, da nisam uopće išla gore, nego nakon 2-3 dana da smo otišli u zakon. Ja sam dobila upala uha, ja ne znam, ne osudim se šta je, ne osudim se ništa direkt po uhu, ipak je uho uho, slušanje aparat nije za igranje, ovoga, idemo mi za zavrnu. Znači, kad ja zašao je tvoje mjesto od nekog tu? Čim sam osjećao da ne pomoća? Ne, bolje ova. A? Bolje ova, ova bi se agonija razlačila. Znači, a meni je sad, to kad je ona priča da ima goste koji ljetuju kod nje 15 godina i to, ne vjerujem. Pa stari to drma tako, ne. Ne može se stari tako. Samo stari na meni naletio, a ja ću dat sve od sebe da ja to sredim. I ja ću reći, izvolite, makni Saru. Znaš koliko je to jedno? Jer on vam ugrožava biznis. Znači, da i one nisu normalne. I one su lude. Ako ti vidiš da imaš pritužbu na jednog čovjeka, ili mu daješ otkaz, ili mu kažeš nešto. Nema. Ne može da ti je otac. Otac. Može ga udaljiti sa tog, da nije više vozači, da nije više pomoć. Da, nek bude doma. Nek bude doma i gotovo. I reći mu, ne komuniciraj sa osobom. Kao da. U ovom slučaju kao domar. Da, a neće. Kužiš on, tako i onda on kaže, ja ću da knjiš. Ne. Ne. Pa čak je bilo ono, ajde kad je ga je zvao, kak je zvao. Ko mali jarac. I on
I ona mi bađa bila kao fora. Magarac, da. To je bilo ono više, više mi ono bilo fora. Ali ovo da ćeš ti, ne, gotovo. Sad ću te, sad ću ja nagazit i sad će mi svi morati odgovarati. Svi redi. Kažem stvarno ovo. Poslaću da sam vam rekao i imam da će ih da tužiti. Pa gotovo, pa se vi malo bojite. Sad malo bolje razmislim, najbolje bi bilo da ih kažemo baka. Jer je baka dala svoje novce. Da. Ja ću sad reći da je baka saznala što je rekla i da će mi dati tužiti. I da je gotova priča. Hvala za rođendan, hvala za sve, ali da nije mogla... Ma. Gotovo. Da sam znala da će Dara ovisiti o tom što je ono organizator rođendana, ne bi je ni pitala. Ja bi negdje nabavila balone i gotovo. Ili iz Zagreba donjeg. Na kraju, mi smo se trebali bolje. Otići u neki tamo restoran, čak tamo gdje smo pili kavu. I reći, mi smo youtuberi, pitati gdje je šef Gaza, kogod. Mi smo youtuberi, mi ćemo vam isprezentirat. Dajte nam posebno stol, ili nešto bolje bi možda pričati. Sad ću ja preći posle toga. Reći ću i baka od Ivana je saznala što je tvoj tata napravio. E sad, ili će bit prijava, ili će bit nešto. Žao mi je. Mi smo rekli... Ti si rekao pred Jerkom da se je prijavio inspektorat. Da. To je otišao. A baka će danas saznat, jer tak vodimo malog baka. Da. Baka ću ja danas reći. Može, slobodno. Čuj, tak i tak je bilo. Slobodno ti daj. Ja...